every time you're skipping down the street. Think about the shoes upon your feet today. It's a magic world when your toes uncurl. Shoo people. Shoo people. Shoo people. Charlie. Jutro je i evo nas kraj policijske stanice u Cipelgradu. Milek Čizmić se sprema da krene u patrolu. Vidi, pismo. Pitam se samo od koga? Dragi Mileku Čizmiću, budite dobri pa recite onom vašem prijatelju Klovnu što se stalno prska da bih hteo da s njim porazgovaram iza moje kuće tačno u 9 sati. Bez kašnjenja, vaš Devetar Sokolić. Čini mi se da je Devetar Sokolić nešto ljut. Izgleda da je Charlie preterao sa svojom prskalicom. Dužnost je dužnost. Idem po Charlija pre nego što se uvali u još veću nevolju. Ima li koga? Charlie, htio bi da porazgovaramo. Očigledno nije kod kuće. Pitam se samo gde li je. Šteta što Milek Čizmić nije došao malo ranije. U malom velikom šatoru bi zatekao ovo. Charlie svakog dana grabuljama poravnava piljevinu tako da posle liči na tepih. Zatim proveri da li je njegov sanduk sa trikovima u ispravnom stanju. Sa krova šatora visi trapez. Charlie na njemu vežba svakodnevno. Nije lako popeti se do gore. Cipelići obožavaju da gledaju Charlija dok vežba na trapezu. Nekada im od vratolomija koje izvodi zastane dah. Charlie hodanje po konopcu obično vežba u bašti. Svuda je razapeo konopce za sušenje veša, a njegova omiljena je da napravi kolut i preskoči na drugi konopac. Charlie je Skituljkov sused, oni su dobri prijatelji. Skituljak često izađe u baštu da gleda Charlija dok vežba. Zdravo, Charlie! Kako si danas? Odlično, hvala, prosto letim. Ne valja jedino to što uvek moraš biti na oprezu kada razgovaraš sa Charlijem. Prepun je trikova. Ili će da se iskrevelji ili da te poprska vodom iz bele rade. Cipelićima ipak ne smeta Charlijevo ponašanje. On ih uvek razveseli kad su tužni i na njega se uvek mogu osloniti da će ih nasmejati. Doduše svi sem Devetara Sokolića. Da se počiša, što je naređenje? Čudi me što Milek Čizmić nije već uhapsio tog čupavog skakavca. Kad smo već kod Mileka Čizmića, da pogledamo kako napreduje njegova potraga za Charlijem. Čudno! Od Charlija nigde ni traga. Već je skoro 9. Ali kad je Milek Čizmić prišao vežbaonici, začuo je Devetara Sokolića kako komanduje koliko ga grlo nosi. Levo, desno, levo, desno! Hajde, Charlie, sredi i tu belu radu! Pa čini mi se da je Devetar Sokolić već našao Charlija. Sad ga tera da vežba. Siroti, Charlie. Čekaj malo. Levo, desno, levo, desno! Voda, Čizmiću! Charlie je bio tako dobar da mi pomogne ko bašte. Nisam bilo vode, pa rekoh sebi, ko bi mogao da ima crevo za polivanje? I odmah mi je pao na pamet. Charlie! Uvek ću rado da vam pomognem, Devetaru Sokoliću. Eto vidiš, čak i glupi klovnovi mogu da budu od pomoći. Ali samo ponekad.